Halo, dobar dan. Ovde Bađankina Majka. Da li mogu Bađu da dobijem? Ma ne, naravno, ja sam je odobrila da dođe do vas. Da. Ma nema veze što mi se nije javila. Ne, taman posla, da. E, hvala vam mnogo. Gde si ti, koji pičke materine? Gde si? Koga si pitala da dođeš tu? Koga si pitala? Odma da si došla kući. Imaćemo razgovor. Trebala sam ja odavno s tobom da popričam kako je trebalo. Mnogo si ti sebi dozvolila, mnogo! Da. Nemoj mi uvaljivati, njenu majku. O, da, pa da. Pa navratite do nas. Navratite, evo baš sad kažem, Blaži, da. Važi. Prijatno. Znači ti ja majku za ovo.